Ćao svima! Danas ćemo da pričamo o tome kako bi izgledao, po mom mišljenju, savršen telefon. Znači, da uzmemo od postojećih telefona najbolje stvari koje mi se sviđaju i da to ubacimo u jedan telefon. E sad, ovakav telefon naravno nije moguće da postoji, ali ipak ćemo se truditi da budemo realni, tako da nećemo sada da izmišljamo, ne znam, da telefon ima hologram ili tako nešto, nego ovo su sve tehnologije koje već postoje i kako bi to izgledalo, da sve spojimo u jedan telefon. A kada već pričamo o savršenstvu, savršen VPN je Surfshark VPN, koji vam omogućuje privatnost na internetu tako što sakriva vašu IP adresu i samim tim vaši podaci su sigurni. Pored privatnosti možete pristupiti nekim sajtovima koji su geografski zaključani ili naći neki bolji deal na uslugu ili proizvod. Ima još pogodnosti, recimo Netflix nije isti u svim zemljama, tako da sa VPN-om možete pristupiti celoj Netflixovoj bazi, na primjer možete gledati Spider-mana. Skinite Surfshark VPN sa linka dole, ukucajte moj kod i tako dobijate 83% popusta kao i 3 meseca besplatno. Možete koristiti na neograničenom broju uređaja, a do 4.7. dobijate i besplatno Surfshark antivirus. Imate 30 dana rok za refund ako vam se ne svidi. Pa hajde mi da se bacimo na ovaj savršen telefon. Znači, krećemo od dizajna. Iskreno, dizajn mi nije nešto preterano bitan, znači dokle god telefon nije ružan, ali ako bih već mogao da biram, voleo bih da to bude nešto u fazonu S21 Ultra, ona mat crna boja, zašto smatram da je to zaista jedan od najlepših telefona. Takođe, ne bi mi smetalo da je malo deblji, ako će nam to značiti bolju bateriju. Idemo na ekran, ja volim velike ekrane, tako da 6,5 inča plus. Rezolucija može opušteno da bude ona proširena Full HD, znači ne bi se bunio, naravno što više to bolje, ali realno mislim da za telefone nema potrebe rezolucija bude veća od Full HD+, zato što evo ja na svom telefonu imam mogućnost da koristim veću rezoluciju, ali ne vidim poentu, tako da ja koristim proširenu Full HD, tako da Full HD+, sasvim dovoljno. Naravno, mora da bude AMOLED, mora da ima mnogo niti osvetljenja, da može se koristi i napolju i obavezno minimum 90 Hz, ali idealno 120, naravno preko još bolje, ali ajde da budemo realni, 120 Hz je sasvim dovoljno. Ali da ima mogućnost adaptivnog osvežavanja, znači da može da spusti skroz do 1 Hz i da poveća do 120 Hz u zavisnosti šta se radi, zato što tako imamo i čuvanje baterije, a imamo i gladak ekran, da tako kažemo. Idemo na specifikacije, znači koji procesor. Trenutno najbolji procesor se nalazi u iPhone-u, dakle A15 Bionic, tako da bih voleo da se to nalazi u tom našem savršenom telefonu, mada ne bih se bunio ni da bude neki tipa Snapdragon 8.1, to bi mi isto bilo okej, ali ajde, pošto biramo kao savršen telefon, realno A15 Bionic, zato što je brz, trajaće godinama i štedi bateriju. Proizvođači nepotrebno trpaju RAM na telefonu, zato što, već se polako udara limit platforme i onda moraju da traže nove načine kako da, reklamiraju taj proizvod i onda jedno od najlakših stvari je, da kažu, pogledajte, naš telefon ima 16 GB RAM-a. 16 GB RAM-a na telefonu nema nikakvog smisla, tako da realno 8 GB je više nego dovoljno, ali ajde, pošto pravimo, savršen telefon, ajde kazat ću da bih voleo da ima 12 GB RAM-a. Memorija 64 GB premalo, 128 GB je ok, 256 GB 512 overkill, terabajt ne mogu zamisliti da ikome treba na telefonu, tako da realno 256 GB. Idemo na kamere, voleo bih napred da imamo običnu kameru, ali da imamo i ultra wide kameru. Takođe, voleo bih da je obična kamera barem približno kvalitetna kao kamera koja se nalazi iza. Ako nam ikada neki proizvođač zapravo podari to u telefonu, ne bih se čak bunio ni za noć. Iza moraju biti 4 kamere i to ultra wide kamera, onda obična kamera, to jest wide kamera, ona najkvalitetnija i mora biti
3 puta optički zoom i 10 puta optički zoom i da sve to moramo da imamo i odličan noćni mod. Zato što sa ovakvim setupom imamo pokriveno sve. Znači, nebitno da li vam je nešto blizu, da li je mračno, da li je daleko, sve ćete moći da uhvatite sa ovom kamerom i takođe voleo bih da imamo kvalitetnu optičku stabilizaciju. Idemo na bateriju i punjenje. S obzirom da smo uzeli A15 Bionic, on je dosta štedljiv sa baterijom, tako da baterija ne mora bude ono nešto ludo, 8000 mAh. U suštini 5000 mAh sa A15 Bionicom, znači taj telefon bi trajao 3 dana opušteno, s obzirom da 13 Pro Max ima, ako se ne varam, 3600, 3800, tako nešto, ispravite me ako grešim, a on može da izdrži u suštini skoro 2 dana. Tako da sa 5000 mAh, 3 dana opušteno. Punjenje mora biti brzo, znači, nikako ono što Apple trenutno daje. Voleo bih da bude, recimo, kao ovaj Magic Pro, to je Magic 4 Pro, znači sa 100 W, zato što imamo 5000 mAh bateriju, znači velika baterija, procesor koji je štedljiv i brzo punjenje od 100 W, znači to će biti idealno za korišćenje. Dugo će trajati, brzo se puni, šta više možemo tražimo. Šta bih voleo, ovako dodatno oko telefona, znači USB-C, ne bih se bunio da imamo 3,5 mm, čitač otiska u ekranu je obavezan, znači bez toga nikako. I voleo bih da imamo najnoviji Wi-Fi, Bluetooth i sve ostalo. Ovo recimo ljudi dosta često previde, tako da se desi situacija da imaju tipa neki stari Wi-Fi tipa u laptopu i onda imaju neki brzi internet i uđu na Wi-Fi da provere brzinu i odjednom vide, ne znam, imaju internet 500, a na laptopu im je 80. Ne shvataju da imaju jednostavno stari Wi-Fi koji ne može da isprati tu brzinu. I zbog toga je bitno i da telefon ima 5G, da ima najnoviji Wi-Fi, da ima najnoviji Bluetooth. I za kraj jedna stvar koju sam zaboravio, koji je operativni sistem. Naravno, iOS, to je moj omiljeni operativni sistem. Šalim se, naravno, znači mora biti Android. Jednostavno, iOS polako, ali sigurno postaje upotrebljiv, ali mislim da je i dalje daleko od Androida. Znači, neke stvari je uradio jako dobro, ali neke stvari su očajne, jako loša navigacija, jako loše notifikacije, ne mogu se setim šta mi se još ne sviđa kod njega, ali u svakom slučaju smatram da je Android bolji i zbog toga bi voleo da se on nalazi na mom savršenom telefonu. Tako da eto, vi pišete u komentarima da li bi i vama ovo bio savršen telefon, ako ne, šta biste promenili, ali imajte na umu da morate biti realni, znači ne možete tražiti stvari koje trenutno ne postoje. I još jednom da vas podsjetim da probate Surfshark VPN, imate dole u opisu link. Tako da, to je to.